Iskreno, ljudi, ne nervira me niko. Trenutno onaj ko me iznervira ili pokažem reakciju ili riješim to sve što imam. Istog momenta ne čekam sigurno ovakve momente da bi sad naveo nekog od vas ko me nervira ili ko me nešto pretjerano iritira. Ima par ljudi, vjerovatno, koji većinu vas iritira. Ja ću navesti tu neke koje me onako možda iziritiraju sa nekim njihovim izlaganjima sa izlaganjima koje ne vidim da imaju bilo kakvu poentu. Broj 1, Sloba analitičar. Zašto? Čovjek priča sa mnom na garnitur, kaže Zola, kaže toliko mi se ide kući da ne mogu da te opišem. Nakon par sati ga vidim u tuš kabinu golog sa malom Stefanom, 19 godina, i ko je druga osoba, Sara Marbelja. Onim ljudima koji su politički analitičar, sigurno im ta, ajmo reći to, nije dodijeljeno bez veze. Ne smatram ih neinteligentnim, ne smatram ih glupim. Svako ko kaže da mu se odavde ide kući, svako ko kaže da mu se više ovdje ne bude, ako nakon 2, 3, 4 ili 5 sati se nađe sa dvije osobe koje mogu da mu budu ćerke gole u tuš kabini i ko mi posle toga opisuje da ih dira za grud, dodiruje za grud, za stomak, da im pere leđa, on njima i one njemu. On, ljudi malo samo tiše. On njima da pere leđa i one njemu... Ako ćete dobaciti po jednu glupost, će samo napraviti kakofonu. Da, nemam sve. Ništa zanimljiviji nećete biti. Niće se to čuti. Da, da, jesu, naravno da je bolje. Šta ima veze? Samo, naravno da nima veze. Pa nikakve to veze nema, to je top. To je top. To je top, Janjuše. Samo što to ne mijenja činjenicu da mi je bilo irritantan. Jer je slaga. Ne, treba čovjek. Ma treba. Nego nemoj da kažeš, ide mi se kući, a ovamo posle to. Tako trebaš, ja sam mu rekao, trebao si prije to. Ja volim to i podržavam. To ne znači da mi se ne ide kući. Ne može mi neko reći da mu se ide kući. Koji je ovdje 3 mjeseca. I ko vidi kako stvar funkcionišu generalno. Ako te nema nigdje, ako nećeš da se javljaš, ako ono, jednostavno ljudi koji te podržavaju, ne vidite na TV-u i ne glasaju za tebe. To je logika stvari. Šta se dešava kod njega? Kaže da mu se ide kući. Za njega je glasao ovo Jeremy. Ono troje što su imali više ni mene, ne znam, što su imali trojko ni ispala prvu subotu, ne zgade se narodu ljudi. Ma da, moguće i to. Ali ja ne vjerujem, kad je analitičar u pitanju. Sersi kar. A niste imali trojku. Ma, ja ne znam ljudi šta je. Da, vidiš. Dragićevo. Ne, to je to, to je to. Saro Marbelja, to je to. Ne, stvarno mene sramota su. Ali ovaj pušen moment, on je rekao da je budista. Čovjek, ja sam ga pitao, oni su samo prezentovali dizam u kupanju. Nije bilo diranja, niko nije dirao ništa. Gospodo dragi, evo, ja sam sad gledao, dvoje se tuše jednu pored drugu. Šta je problem? Mićo, ali u jednoj kabini. Mićo, ja ulazim. Mićo, otvaram vrata od WC-a. On je ovako u kabini. Tu je Stefan i mala, tu je Sara Marbelja. Potpuno sve troje goli. To je tako nagi, nagi, nagi. Nagi, kako god, ja sam čovjek iz naroda. Slušaj, Mićo, ja ga posle pitam, rekao, Slobo, brate, rekao, je li bilo čega, razumiješ, mislim na to, ovo. Kaži, ništa. Normalno, šta? Ništa. Pa ništa, pa znaš... To me još više iritira kod njega! To me još više iritira! E, vi možete sada da tu napravite u tome ako što... Ne, hoću da kažem samo stvarno, meni je drago što se Sloba aktivirao i gotivan mi je ovako. Jesi Slobo, vjerujem. I sviđaš mi se takav iskreno, ne mislim tamo kad si u tuš kabini, nego ovako, kad si u tom nekom gasu i glupo mi je da mi... Šta bi rekli da bio sa dva muškarca, onda mu jebali majku. Ne, to, pa nema šta, ja kažem ljudi, još jednom da se razumijemo, da ponovo ne bi ni Sloba ni bilo ko pomislio da je meni krivo zbog te situacije. Meni je s kim će biti. Meni je samo... Zaista. Zarice, samo da završim, ljubi te, brate. Meni je samo iritantno bilo to što mi je rekao da mu se ide kući. A stvarno ne mislim da mu se ide kući nakon te situacije. Evo drugu osobu ću navesti, Bojanu ovu... Mariju Kulči za siromašnu, ja tako zovem, zato kad je god u pitanju, ma nema veze, ne ljutim se, manje više zbog onih situacija, sinoć, nekako, iritantna mi je devojka samom svojom pojavom u mnogim situacijama, baš mi je iritantna, najviše iz tih razloga što priča od 5 do 7 stvari i samo se to vrti u krug prethodna 3 mjeseca.
Ja to ne mogu da shvatim. Ja kad ne bi imao više šta da kažem od 5 do 7 stvari, ja ne bi ni pričao. Ili bi radio nešto drugo u realitiju da budem u nekom drugom fazonu. Ili bi smišljao u 3 mjeseca da nađem tu 8. Tako da, zbog tih nekih stvari ne mogu da shvatim da neko može dati sebi toliko za pravo da pokuša da komanduje nad nekim koji je sa nekim u odnosu kakvom god, ne kažem dobrom, ne kažem finom, ne kažem srećnom možda. U mnogim situacijama je bilo, znate i sami svega. Ali da ona sebi da za pravo da osobu koju poznaje 3 mjeseca, da joj se usudi u najmanju ruku komandovati, govorite alo kao, znaš, alo kao, ne treba to ovo, ne treba to ono, treba to ovo. Mislim, šta ti govorim, znaš šta kome, šta kome treba, ti da znaš šta kome treba, pa ti sama sebi našla šta treba, razumiješ? Ja, bi ovdje šta ne sam našla, čuo sam nešto. Ne bi ovdje djevojku non stop vozala, lijevo, desno, gore, dole, razumiješ? Pa ne, glupa, pa ti možda možeš smijeniti, moj pričaš, no ali ima emociju, ali ne možeš drugim. Evo da se smije. A ne, kontaš, ne možeš drugim ljudima. To je, glupi si, manipulišeš, providan si i znam šta radiš. Šta je peto? A providno je, tek imat ću ja izlaganje, providan si, mnogo si providan i glupo je to što radiš. Pričaš na Nemačku i to mi je retardirano. I to mi je retardirano. Ko te pitao o te retardirano? A meni jeste, meni to ni uopšte nije smiješno. Pa ko je rekao? Za kome je smiješno? Pa to i ne treba da bude smiješno, tu treba da se razumije. Onaj ko ne razumije. Što bi neko razumeo ako neko ne priča Nemački? Ima ljudi koji ne razumiju. Treba pričamo španskom i francuskom. Ima ljudi koji ne razumiju, a ima ljudi kojima pred kojima ne želim baš da kažem na našem jeziku, želim na dojčiću da malo objasnim kako stojiš ti sa iritacijom. Tako da stiži pod rednim brojem 2 kod mene iskreno. Zato što bukvalno sve što kaže nema veze. I šta mi je jako bitno i fascinantno, i to isto moram ponoviti, to je Đeruševa rečenica. Ne možeš, ti moraš da se usudiš. Moraš da budeš svjestan, ako si ti Miljane prijatelj, ako se predstavljaš kao njen prijatelj, moraš biti svjestan u mnogim situacijama da se neke stvari ne iznose baš tako i ne pričaju baš na taj način, čak i ako ih misliš. Ma znaš koliko me zabole kućina? Za nju, to se slažem. Cijela kućina me zabole za to. Ti ćeš mi kaži šta ću ja tebi da kažem i šta ću ja da mislim i ono što vidim da ja ne kažem. 5-6, ali ti ćeš mi da kažeš, ti ćeš ovo, ti ćeš ono, ti si ovo, ti si ono. Jesi, i to se ti. A ti neš, šta je problem? Evo, šta je problem? Šta imaš još? I šta? Šta je problem? Nemaš argumente. Jeste, i što te boli što ne imaš sve mišlje? Što te boli, nemaš argumente. A što te boli to, ne razumem? A to je sve tako, šta je problem? Ženo, mi ništa ne pričaš. Daj ti argumente protiv. Evo ti argumente. Daj mi jedan. Evo ti jedan odmah. Ajde. Kako možeš sebi da dozvoliš? Da, ja mogu što ja hoću duže, šta ti me pičeš da ja mogu da hoću? Mogu ja sad da se iskenjam na stolu, pa šta? Kenje, duže, ako to je tvoja kultura, šta mene bavim? Ne, ali ne mi je činjenicu da sam iritantan svima vama. A čekaj, te je problem što ja kažem svoje mišljenje, šta je problem? Ne, nije problem, nego kažem. Ti si počeo nominaciju tako sad. Kenoš nominaciju, ne dira me Bojana, zato što iznosi svoje mišljenje. Ti si iritant na mene, zbog nekih stvari što pričaš, koji su totalno, nemaju veze s vezom. I te kako imaju, Pričaš, kažem, to od 5 do 7 stvari. Ako ubaciš 8, ti mene više nećeš iritirat, vjerujem. Ti ako ubaciš 8 stvari, u konverzaciju svoju sa mnom, ja ću mjesec dana skroz biti lagan kad si ti u pitanju. Samo nemoj od 5 do 7 stvari vrtiš. Robert Koster, stvarno mi ono, ne vidim pojentu. A kako nema pojenta? Pa zato što ona imala takvu situaciju u prethodnih 5 godina. Upravo smo ti o tom pričali. A mene to ne interesuje. I nije ništa napravljeno. Mene ne interesuje. Ništa nije napravljeno. A što misliš da moja stane? Čak su gore stvari napravljene za nju, u smislu da se ona nije osjećala lijepo. Razumiješ šta ti kažem? A ona se vezala za tebe. Slušaj. Iskreno ti kažem, u smislu drugačkom. Mene ne zanima šta ti pričaš. Ja ću pričam onako kako vidim. Jel ti kapiraš to? Nemoj sam, molim te da vidim da si opasno. Jel ti kapiraš to? Nemoj sad da dramiš, da mi ne znam šta mi tako, šta mi pričaš to. Ne interesuje me tvoje mišljenje. Ja ću uvijek da kažem kako vidim i kako jeste. Važi, ja smatram... To da ćeš ti da skačeš do plafona, to me i to ne zanim. Ja ne skačem, ali mene ne možeš da ubediš. Ja ti kažem da si ti meni zbog tog iritantna, Bojana. Ja to smatram da si lažna u nekim situacijama prema njoj, da si folirant, da mnoge stvari koristiš. Evo ti argument. Kako ti sebe možeš dovesti u tu situaciju da ti Miljani Kulić govoriš kakva je moja ljubav prema njoj i šta ti misliš između nas dvoje, šta ona treba, šta ne treba. Ali pojenta je zove što ona je inteligentna. Ti si pričala o meni. Ti si njoj pričala. Evo sad se smiješ opet. Ti si njoj pričala. Ona vidi, ali ona ne može. Ti si njoj pričala o meni. Ti si njoj pričala o meni. Dok ja nisam ušao. Zamisli. Ti si imala mišljenje o meni. Dok ja nisam ušao.
Ja? Da, to si mi rekla neki dan. Ja sam izgradila mišljenje o tebi od kad si kročio u kuću. Nakon koliko dana? Odmah. Odma. Odma sam ti pročitala. Jebote, čestitam, jesi razmišljala da se posvetiš psihologiji kad izađeš odavde? Pa ne. Ozbiljno. To me ne interesuje. Trebala bi, ja mislim da bi trebala. Da. Stvarno ne želim s tobom da se svađam. Ali nemaš argumente sam da se svađaš. Ali nema argumente. Ja ne znaš kako se imaš razlika, da nema argumente. Kaže, nemam argumente. U šta god da priča. Ja šta god iznesem, njemu je to, znaš. A ti te kako radiš te stvari namjerno da nju isprovociraš, me i to nije ide u glavu. Da ti to pokušaš, ovdje forciraš i mnogo se provida. Čime? Nju. Čime da svojim postupcima, svojim ponašanjem. S kojim? Šta sam uradio sada? A teba, op... Što sam naveo a ti, tebe? Evo ti tražiš da ponovo ponavljam. Što sam tebe naveo? Evo ti tražiš da ponovo ponavljam isto. Šta sam sad uradio? Sam sad nešto uradio. Ne, pričam. Sad je sam uradio. Ja ti pričam generalno. A ti ponovo hoćeš da vraćaš. Ja vas dvoje ništa ne razumem. Ja ne razumem. Završim. Ja ne razumem. Ja sam pustala djevojku. Pokušavam sve vrijeme da dođem do zaključka. O čemu pričate, veze nema. Sjedi. Znao što ja pričam. Pa jedino izgleda samo vas dvoje, znate o čemu pričam. Onda kaže, njeg iritiram, jer ja ponavljam, non-stop ću ponavljati. Dobro, posle kad to jeste tako. Važno, važno, okej. E, to samo iritira. Ajde, zove dalje. Ja mislim da je to totalna glupost. I osoba broj tri. Pa ne, ne znam, stvarno. Evo, navešću Žanu. Žana me iritira sa nekim ovaj... Znaš zašto me Žana samo iritira? Žana mi je super i ovako lik, i kao drug mi je, i ovako mi, mislim, i možeš se s njom čovjek ispričati o svemu, i djevojka i nije ni glupa, nije ništa. Nego me iritira kad ustane nešto da kaže neku totalnu glupost. Sad ćeš da čuješ. Kad kaže, to je moja tačka gledišta, i onda mi dođe da kaže, tačko gledišta, molim te, nemoj da me tužiš, izvini ne, se. Ne, pa kad je tačka gledišta, onda ne mogu tužbe, razumiješ? Da, kako ne mogu da vjerujem, neko već je isto rekla jednu glupost. Moja tačka gledišta nema veze sa mojom tačkom gledišta, razumiješ? Da. Nema tužbi, nema ničega. Tako je. Ko hoće da tuži za tačku gledišta, neki izvoli. Ne kapiraš što je fora, Miljana. Ja smatram tačku gledišta kao nekog čovjeka, razumiješ? Sidi se, ljudi, zemirao si se mnogo. Nisi ti mi se ozirio. Tako da ću navest Žanu zbog nekih stvari. Znaš i sama, Žana, da me iziritiraš još kad me pogledaš i nasmiješ se. Ali nema veze. A to je samo tačka gledišta, nemoj se da, ne tako da tebe ću navesti pod rednim brojem 3. I toliko bebica, izvoli, posle Žole, negde mi ti ideš. Ja? Logičan sled. Pa nisam se spremio za ovaj čas. Šalim se. Jesi, kupo si se, sređivo, kako si nisi spremio? A dobro, to je samo fizički. Neću da te navedem, Božo, ne boj se. Božo, odmah se aktivira, gledaj, ne boj se, Božo. Neću. Dobro si ti i nespremio, kad si bez obraza miranjiv. Ajde. Evo, prvo ću da navedem ovog... Pa sam se potresao, neću moći zaspati dok ne legnem večeras. Nastavi. Nastavi, ajde. Prva osoba će biti ovaj punjeni miš ovde, on me nervira kao pojava. Evo, on zna ko je odmah. Naravno. On me nervira kao pojava, iritantan mi je kad ga čujem, kad ga vidim, kad ga sretnem. Jedva čekam da izađem napolje, njega da sretnem napolje. I ja tebe da sretnem, iskreno. De god da ga sretnem, bit će zanimljivo. Idemo u kafić. Druga osoba... Sad ti Teodora otkočila da se vidiš sa Urošem. A nisi moj tip, pepice, da druga osoba se javila sama, ova pokretna deponija. Ne volim spoilera. Izvini, ti si sinoć uleteo u moj krevet, ne ja u tvoj. Ja, čekaj, detalje čuvamo za posle. Da. Ali sam pogodio koga sam tražio. Ona mi je iritantna zato što je ovdje najprljavija, najštrokavija. Spava onda na smetlištu okružena džubretom, samo one crne vreće fale oko nje da se spuste. A treća osoba je Vivian. I šeta ovdje kroz kuću ko uhoda, ovo njena blentava faca. Kad je vidim, ona mi iziritira tako, kad je čujem, onda sam još više se iziritiram. Njeno samo postojanje i bitisanje ovdje me nervira, tako da to su moje... Naravno, to će jedina svjetla tačka da ti bude učešće u reality ovdje, tako da, punjeni miš, ovaj, kako se zove. Linijom, manje gospodine, gde Miljana, ajde Miljana. Uroš, slađa i ova, nije, Sneža, i Vivian.